Ćao, ja sam Anja, ona je Teodora. Kao što znate, ako ste gledali naše videe, želicaš me ovo. U ovom videu ću raditi muzičku obstrukciju. To je igra koju ona meni treba da kaže nešto, imam slušalice na ušima i ja trebam pustiti pesmu na telefonu i ona kada priđe tu reč trebam da pogodim koja je, a inače nju uopšte ne čujem. Tako nekako, ajde vezi. Krenemo. Školjka. Škola. Suknja. Aj dalje. Batman. Biciklo. Pismena. Otolino laringolog. Otolino laringologija. Čekaj. Ranac. Francuski jezik. Telo po kap, krvi buji, nisam to ja, sve me sve. Radni sto. Krug u krug, ne mogu više poludeću, nedostaju mi tvoju žicu. Pertla. Čuti Bojana. Patofna. Napila. Čuti majmune. Tabele. Nemoj. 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 Ajde. Ajde, ajde. Prdi guza. Tekstura. Ajde, ajde. Pa nije da kažeš tastatura. Trebaš kažeš ovo. Batman. Čuti Bojana. Ne. Da. Medved. Bez veze. Medved. Spiderman. Betvet. Idemo dalje. Ne, kažeš medved. Još jedna. Još jedna. Gumica. To je to. Pogodila si 1, 2, 3, 4, 5, 610.